Srbija ima zastoj potpuno u evropskim integracijama, to je potpuno stalo i uz ovakvu politiku koju vodi, ja ne vidim promene u novoj vladi, mislim, može bude ministar kogod, može bude premijer kogod, dakle, tu neće biti promene. Dakle, nema ništa od evropskih integracija i ulaska u Evropsku uniju dokle god Srbija ima ovakvu politiku, a to znači Srbija jeste na toj liniji istoka. I to je nešto što vi danas kada razgovarate sa građanima, oni će reći i Rusije su naši prijatelji, šta nas briga i to je dobra politika predsednika i tako dalje. Ali to je rezultat takođe jedne stravične medijske propagande koja traje ovde deceniju čitavu o tome da je Zapad loš, da od nas stalno nešto traži, da su nas bombardovali, da nam prave probleme, da hoće ne znam šta, da... Pa pogledajte, svaka druga konferencija predsednika je uvek po neki onako mali šamar koji se lupi zapadnim zemljama ili zapadnim predstavnicima, a da u stvari naš put jeste ka istoku. I to se vidi, dakle da ne pričamo samo o sankcijama Ruskoj federaciji, to se vidi po nekim drugim stvarima. A Srbiji trebaju standardi i Srbija treba da bude deo Evropske unije. Ta priča kako će sve da propadne, kako neće biti Evropske unije, kako će taj truli zapada nestane, to su takve gluposti, ali one se serviraju praktično prethodnih 10 godina i zato imamo ovu situaciju, dakle, da ljudi jednostavno kažu pa neće nas Evropska unija. Nije stvar da li vas hoće ili neće, nego šta mi kao Srbija hoćemo, kakve mi standarde želimo da živimo i gde mi idemo da provodimo leta i zime. Pa ne idemo u Rusiju, ne idemo, nego idemo upravo na ove drugi deo i gde se deca školu i tako dalje. Da li je Srbiju opredelilo, da li joj je otežalo opredeljivanje rat u Ukrajini? Gde smo, koja je naša pozicija u odnosu na taj rat? Pa mi nismo hteli očito da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji. Ja sam bila u vladi kada se to sve desilo. Ja sam bila jedina u vladi koja je javno govorila o tome i ja sam se tada zalagala za sankcije. Bila je jedna sednica vlade u Sivu gde smo bili svi, bio je predsednik, bili su i predstavnici vojske i jako široka sednica je bila. Bila su još dva ministra koje su ministar i ministarka koje su imali isto tako određeni stav o tome, svi drugi su ćutali, ali je definitivno odluka Vučićeva, odnosno predsednika Srbije, bila nema sankcija. Ja mislim da je to pogrešno. Ja mislim zaista da je to pogrešno. Obrazložite. I da mi... Pa što je to zapaljiva tema? Pa zašto je zapaljiva tema? Pa zato čim su Rusi u Srbiji, to je... Objava rata. Rusi ratuju i Srbi ratuju. Ajde, makar medijski. Pa dobro, ali, dakle, valjda mi treba da gledamo Srbiju, a ne ove Putine. Ja mislim da je u pitanju samo biznis. I da sve to što se suštinski dešava i zašto Srbija nije uvodila sankcije Rusiji, s jedne strane je biznis raznoraznih, dakle, a sa druge strane je ta neka... interna želja da će Rusi da zaštite, da će ga Rusi zaštititi u svakoj varijanti. Rusi ga neće zaštititi, to mislim, to treba da bude svima jasno. Rusi nikad nisu stali kada je bilo potrebno, dakle, na stranu Srbije. Činjenica jeste da Putin jeste diktator i šta god ko mislio ovde, to što je uradio vezano za jednu nezavisnu državu nije smelo da se desi. I ako se ceo svet sa jedne druge strane ujedinio, a mi kao hoćemo u Evropsku uniju, a naša spoljna politika je potpuno suprotna tome, mi smo i time dali odgovor građanima Srbije i rekli nas Evropska unija uopšte ne interesuje, mi hoćemo da budemo ruska gubernija. Ja bih volao da smo nezavisni ako možemo u redu, da ne budemo ni ruska gubernija, niti da budemo deo Evropske unije, ali to je nemoguće. Ako smo se već opredelili za Evropsku uniju, onda moramo da imamo jasan stav i da se usaglasimo sa... Pa da, ali malo je nepravedno tražiti od jedne zemlje koja još uvek nije članica Evropske unije da sada okrene leđa svom strateškom partneru. U kom smislu je strateški partner Rusije? Pa zar nije naš strateški partner kao što je to Kina? Spomenuli ste strateški partneri Ujedinjene Arapske Emirati. I Francuska je naš strateški partner. Ali... I sa Francuskom imamo strateški... Kažem, jedan od strateških partnera. Mi smo i su više mali i da li možemo priuštiti sebi luksus da tako istrčavamo i da jednom strateškom partneru okrenemo leđa? Zar nije naš interes da tihujemo i da želimo da rat što pre prođe? Pa znate šta, došlo je vreme kada ne možete da tihujete. Dakle, postoje određena vremena, istorijska vremena, kada možda i možete probati da se provučete. To je bila Vučićeva politika. Tu sam i levo i desno sam i sa svima sam super. Ali dođe vreme kada se podignu geopolitičke tenzije, kao što se desilo.
I kao što se dešava od finansijske krize, COVID-a i došli smo do ratova. Dakle, nije samo u pitanju rat Rusije u odnosu na Ukrajinu, odnosno napad Rusije. I onda više nema tihovanja. Onda morate da kažete gde ste. Jeste li tamo ili ovamo? I šta je na kraju krajeva naše razmišljenje? Odgovara nam što je Ruska federacija, što je Putin napao nezavisnu državu Ukrajinu? Ja ne mislim da to jednom građaninu ove države odgovara. Mi smo to osudili zvanično i u Ujedinjenim nacijama. Ali postoji... To što moramo da radimo, moramo, a sada baš da... Mnogo toga mi u Ujedinjenim nacijama nismo glasili ili smo bili potpuno neutralni kada je u pitanju Ruska federacija i odnosno ovaj rat između Rusije i Ukrajine, kao što i mnogo toga isto tako nismo hteli da reagujemo u trenutku, u onom prvom trenutku, dakle kada je Hamas napao Izrael i sve ono što se dešavalo, bilo je nekoliko isto tako rezolucije u Ujedinjenim nacijama, ljudi su iz Srbije izlazili iz sale. Dakle, čak nisu ni glasali neutralno, nego su izlazili iz sale. Kao da ih dakle, se ne to tiče. Su stvari, da kao nisam tu. To ne može tako. Prosto spoljna politika je toliko ozbiljna, ona nam u suštinski određuje budućnost. Sve ovo što mi radimo, da li Expo ili nešto drugo, to je tehnički operativno, ali ona nam određuje gde ćemo biti te 2050. godine.